Vas pitam, kako vi živite u Srbiji? Da vas pitam, kako vi živite u Srbiji? Je vam dobro? Imate dobru platu? Da vas pitam, vi imate dobru platu, kako živite u Srbiji? Kako vi živite u Srbiji? Je vam dobro? Je vam dobro u Srbiji, drugarice? Mislim, dobro živiš? Znači, zadovoljna si, a? Ne, a što vi svi nešto neće da kažu ništa? Šta, oni su kao mehanički, a vi ste barem rekli nešto. Ja se uvijek trudim da svi budemo kolegijalni, ono, da svi uključimo se u razgovor, ali neće, ovi neće, a vi hoćete. Vi ste svaka čast za tebe i za tebe, drugarice, vi ste komunikativni. A ovi koji su mu dekomunikativni, s njima ne mere, oni su ovako. Može tako, ili smo živa bića ili nismo. Ili imamo emocije ili nemamo, ej! Ej, ej! Druže, da te pitam, kako živiš u Srbiji? Si zadovoljan? Dobro. Ti zadovoljan, druže, sa Srbijom? Sa Srbijom? Jesu. Znači, dobra ti plata, a? Ti još goranu, no sleep. Znači, nema spavanja. I ti isto, kako se osjećaš u Srbiji? Nikako. Znači, razočarano, a? Totalno. A ti? Kriza. Znači, ti ne živiš kako treba? Da. Šta bi ti volio da promijeniš u Srbiji? Da. Da imamo more. Zemlju. A šta bi ti, evo, kad bi ti sad bio predsjednik, premijer, šta bi ti volio da promijeniš? Ovdje? Da. Sve. Ajde, kaži nam jednu tačku, šta ti smeta? Šta mi smeta? Ekonomija, sport, zdravstvo, šta ti je jedno? Prosveta. Prosveta, šta ti u prosveti smeta, evo? Ništa ne rade, dobijaju pare. Eto, ovo je glas naroda! Vi zdravstva malo više radite, nemoj da kukate. Ko kuka, ispadne mu kuka. Zdravo, drugarice, da te pitam, kako živiš u Srbiji, drugarice? Si zadovoljna? Nisi? Jeste vi zadovoljni sa penzijom i uopšte životom u Srbiji? Jesi ti zadovoljan, druže, sa penzijom od 20.000 tvoje čali keva? Jesi zadovoljan sa tvojom, jesu tvoji roditelji srednji ili bogati? Jesi zadovoljan životom, druže? Jesi? Jesi ti zadovoljan životom i tog? Jesi ti zadovoljan životom, drugarice? Kaži nešto. Jesi ti zadovoljan životom u Srbiji? Zvezda kad je prva, jesu. I Đoković. Znači, dobar si. Jeste vi zadovoljni, druže, s životom u Srbiji? Pa super. Jeste ti zadovoljna, druže, drugarice, u Srbiji? Kakav ti je život u Srbiji? Znači, zadovoljna si. Jeste ti zadovoljan, druže, u Srbiji? Jeste ti zadovoljan, druže, sa Galaksijom telefonom u Srbiji? Ne, reci. Ne, kaži, kaži. Ne, kako roditelji tvoje žive? Imaju da plate račune ili nemaju? Da, sve u furi. Jeste ti zadovoljan životom u Srbiji, druže? Ne. Jeste ti zadovoljan životom u Srbiji? Nisi. Jeste ti zadovoljan životom u Srbiji? Ne. Mnogi nisu zadovoljni, šta ne mogu? Ne. Život je kratak. Jedi majoneza. Na leba. Treba kupiti leba, drugarice. Ne može tako. Jer ako ne kupiš leba, onda šta ćeš? Ne, nije ti lako. Ja vas pitam, kako vi živite u Srbiji? Ste zadovoljni? Ne. Jeste vi zadovoljni u Srbiji? Živite dobro? Ne baš. Niste zadovoljni? Jeste vi zadovoljni u kvalitetom života u Srbiji? Ne. Jeste vi zadovoljni kvalitetom života u Srbiji? Ne. Jeste vi zadovoljni kvalitetom života u Srbiji? Niste. Jeste vi zadovoljni kvalitetom života u Srbiji? Niste. Jeste vi kvalitetno, da li ste vi zadovoljni životom u Srbiji? Niste. To. Evo, ovo je bila anketa Turbo. Ne.